Dobar dan svima. Pa ništa, eto, posle ovog boda u Mitrovici, možemo malo se osvrnemo i na to, u uvertiri ove naredne utakmice. Prosto je da smo tamo zaista igde po jednom teškom, teškom terenu i sami sebe smo negde uveli u jednu veoma tešku situaciju sa tim golom iz prekida. Kasnije nešto pozitivno u svemu tome je to što smo eto stigli rezultat i na kraju tražili taj drugi gol, možda je malo falilo i sreće u nekim trenucima da se možda vratimo i sa tri, ali unazad se nećemo vraćati. Idemo napred, mislim da svaki bod na strani je dobar ako se potvrdi sa pobedom kod kuće, tako da s takvim ambicijama ćemo ući i u ovu utakmicu protiv sigurno jednog od favorita za povratak u Superligu. Ne samo što to i ljudi iz Voždovca žele i najavljuju, već zato što i zaista mislim ima jedan kvalitetan sastav koji je kadar da to učini. Tako da dočekujemo jednu favorizovanu ekipu na našem terenu, ali kao što sam i ranije govorio, kao što sad kažem, u svakoj utakmici naš cilj će zaista biti osvajanje bodova i pobjeda. Normalno, za tako nešto potrebno je da budemo izuzetno koncentrisani, motivisani, disciplinovani i da probamo da svoje neke mane prikrijemo koliko je to moguće, a da bi na taj način naše vrline došle do izražaja. Mislim da je i atmosfera i rad ove ekipe veoma, veoma dobar u ovoj nedelji i to nam negde daje za pravo da sa jednim dobrim samopouzdanjem izađemo na utakmicu pred našom publikom koju ovom putem pozivamo da dođu i da nas podrže i da eto pogledaju ovu ekipu i na ovoj premijeri budu nam vetar u leđa za jedan dobar rezultat. Pa da, očekuje nas jedna teška utakmica, ekipa Voždovca je svakako favorit za povratak u Superligu, imaju odličan igrački kadar, tako da očekujem jednu tešku utakmicu, voleo bih da dođe što više publike, nadam se da će uživati u fudbalu, iako će biti u subotu baš toplo, mi ćemo se adaptirati na to i pružiti svoj maksimum i nadamo se da ćemo upisati prvu pobedu u ovoj sezoni i da krenemo kod kuće kako treba.